Tokom posete u Staroj Pazovi, Dragan Marković, predsednik Jedinstvene Srbije, Aleksandar Antić, potpredsednik Socijalističke partije Srbije i Srđan Kružević, predsednik Pokrajinskog odbora Jedinstvene Srbije, obišli su Slovačku evangeličku parohiju, gde su u razgovoru sa pazovačkim sveštenikom Igorom Feldijem istakli zajednički cilj svih građana, a to je Jedinstvena Srbija sa jednakim pravima za sve, i pogledali etno izložbu Milivoja Kovačovića, kandidata za odbornika u Skupštini opštine Stara Pazova. Uz pratnju Zorana Vukašinovića, predsednika opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije i kandidata za poslanika u pokrajinskom parlamentu, i Gorana Vranješa, takođe kandidata za poslanika u pokrajinskom parlamentu, članova i simpatizera stranaka, otišli su zatim ispred zgrade opštine gde su se obratili građanima. Predsednik Jedinstvene Srbije istakao je značaj socijalne politike, ulaganja u privredu, poljoprivredu, školstvo, sport, uz akcenat na to da se mladi ljudi zapošljavaju u Srbiji i samim tim i ostaju tu da žive. Šta još žele građani? Da se pomaže tamo gde se rađaju deca. I nije dovoljno samo pri rođenju da se pomogne jednom, već mora da se i zapošljavaju oni koji ulaze u brak. Stara Pazova pre 30 godina je bila najveći industrijski centar samostalnog privatnog preduzetništva. Ja sam imao tada dosta kamiona i dolazio sam u Staru Pazovu da kupujem delove za kamione. Sve je to pogašeno, ništa ne radi. I jeste da je dobro da mi dovodimo strane investitore, ali moramo da vidimo i gde su ti ljudi koji su nekada bili vlasnici tih samostalnih zanatskih radnji, preduzeća, i da se njima pomogne da stanu i oni na noge, da zaposle ljude. Takođe je istakao da moraju da budu poštovane nacionalne manjine. Čovek koji vodi našu koaliciju, Ivica Dačić, priznat je svugde u svetu. I nikada neće biti ugrožena ljudska prava nacionalnih manjina, moramo da poštujemo maksimalno, i sve zahteve koje imaju nacionalne manjine moramo da ispoštujemo. Jer njihovi zahtevi nisu cepanje Vojvodine, njihovi zahtevi su bolji život, i to mora svako da podrži. Potpredsednik Socijalističke partije Srbije Aleksandar Antić, koji je i ministar energetike, najavio je pojeftinjenje gasa za 12% od narednog meseca i sigurno snabdevanje ovim energentom i u budućnosti. Prvi put to izgovaramo od dan posle 31. marta. Cena gasa će pojeftiniti za 12%, namerno ne kažem od 1. aprila, da neko ne pomisli da je prvoaprilska šala. Pa nego 1. mart. Rekao se 1. mart. Ne, ne, dan posle 31. marta. Tako da mislim da je to dobra vest za ljude u Pazovi, pošto znam da ovde većina domaćinstava koristi gas, i vodit ćemo računa da ta cena brzo se koriguje kada je u interesu građana, jer verujem da svaki dinar koji ljudi mogu da uštede je značajan, jer će pre svega da ga potroši na svoju decu. SPS i Jedinstvena Srbija se zalažu da podršku dobije svako kome je potrebna. Istakli su u Staroj Pazovi Dragan Marković, predsednik Jedinstvene Srbije, i Aleksandar Antić, potpredsednik Socijalističke partije Srbije.